Danas ogromna većina veština može da se nauči. Jezik, ponašanje, znanje, informacije, energičnost i tako dalje. Sad, znači, gomilu stvari koje ti misliš da neki preduzetnik treba da ima, a ti nemaš, ti možeš to da savladaš. Takođe treba reći u isto vreme da je preduzetništvo za one koji to žele da rade. Ako se otisnu ka tome, znači to mora da bude vaš prioritet broj 1. Znači masa ljudi kaže hoću, ali to mi nije toliko bitno, imam još drugare, imam porodicu, imam prijatelj, imam babu. To je sve lepo, ali ne možeš da uspeš onda. I onda on kaže ovaj se preduzetnik rađa. Ti kad vidiš šta ja radim, ti bi sve rekao samo ne, on je rođen. Ti kad vidiš koliko to energije uloženo, koliko tu pažnje, truda, rizika, ti bi rekao ok, definitivno se ne rađa, gradi se. Postoje ljudi koji su rođeni, ali oni bez ovoga isto ne bi uspeli. Znači, on se rađa, ali ne kao preduzetnik. On se rađa kao i svako drugi. Ali da bi uspeo, on mora da usvaja, da radi, da ima taj mindset i da mu to bude okupacija broj 1. Ogroman broj ljudi se demorališe kad mu kažeš nisam rođeni preduzetnik. Što je glupo. A isto pod 2. Kako vi zamišljate preduzetnika? Evo, ja sam neko ko je ekstrovertan, pričljiv, radi s ljudima i s robom. I ja sam u tom preduzetništvu. Ali ima ljudi koji su introvertni, čutljivi, rade iz kuće, a su preduzetnici u kodu, u Pythonu, u WordPressu, u antivirusnici. I on je preduzetnik, ima malu firmu, prodaje Znači, ja ljudima kažem, svako od nas je pametan u nečemu. Pritom kad kažem pametan, ne mislim na IQ. Mislim na neku specifičnost u kojoj si ti dobar. Ti si, na primjer, dobar da okupiš ljude. Ja sam, na primjer, dobar da brzo izračunam i da plasiram, da nađem brzo najbolju investiciju i da plasiram novac, da smanjim rizik i da ostane zarada. I sad mi smo različiti tipovi preduzetnika. Ti si bela ajkula, ja sam šakal, pustinski. I ne možeš sad da kažeš da ja imam tvoje veštine ili ti moje. Ne. Pametno je da ja gradim svoj preduzetnički biznis oko onih karakteristika koji su Bogom dani, a koji su kod mene dominantni u odnosu na nekog drugog. Možda je neko savršen da bude ugostitelj, neko je savršen da bude voditelj, neko je savršen da bude menadžer, neko je savršen da bude političar. Mudrost preduzetnika nije da on kaže ja sam preduzetnik. Mudrost je da on identifikuje u čemu je on bolji od drugih ljudi i da u tome u čemu je njegova superiornost pokrene svoj biznis. On u tome treba da bude pametan. Ako tako gledamo, onda 100% populacije ima specifičnu genetsku karakteristiku i superiornost u tome što on jeste. A njegov nivo preduzetništva se meri da nađe biznis model oko te veštine. Ja, na primjer, nikad ne bi mogao da budem tatu majstor. Mrzim tetovaže, nisam kreativan i nemam pažnju na čoveku. I uopšte su mi ljudski odnosi manje bitni. Ja nikad ne mogu da uspem u tom biznisu. Jel me razumeš? Tako. Ali mogu da ti kažem, biznise gde moj nastup, arogancija, agresivnost, pamet, veštine dolaze do stravičnog izražaja gde bi neko rekao, pa da on se rodio kao preduzetnik. Ne, ja sam samo izabrao u čemu sam dobar. Ili onda oni kažu, ali ja isto nisam znao u čemu sam dobar. Ja imam 42 godine. Ti imaš 20 godina da me stigneš. U mojoj glavi ti imaš mnogo veće šanse od mene in lifetime perspektivi. Jer prilike za tebe su danas, Georgije, 1000 puta veće nego što su za mene ikada bile. Isto to morate da razumete.